Ana Čurčić i Zorica Marković u Samilju su se u Pošionicijane otkrila tada koji je poseban zahtev i šta želi da je produkcija unesu reality. Kad se vratim sa intervju, uvek mislim da bih mogla više da kažem. Bude mi krivo što ne kažem odmah ono što želim. I danas mi je prijala distanca jako. Peca mi je prišao, pitao što ga nisam zagrila, jer sam mu rekla da mi prija što sam sama. Tu su mi Marko i Žana, oni mi prijaju, govorila je Ana. Oni te ne opterećuju jer pričaju neke normalne stvari, kazale Zorica. Svaki dan pominjem šta bih dala da imam džak. Ja boks mnogo volim, meni to prija, uneseti mi džak. Ti znaš koliko ja kukam za tim džakom. Marko mi donu onu lutku da udaram, rekla je Ana.